Radova na njivi ima još dosta. Berba je pri kraju, setva na početku. Ima već dosta, dosta njiva se vidi porano pripremljeno, znači čeka se samo lepše vreme i naročito za setvu ječma, koji je verovatno trebao već da bude posejan, ako pričamo o nekim optimalnim rokovima, a za pšenicu još uvek nije kasno, tako da pšenica će sačekati i početak novembra nije problem za nju. U Pazovačkom ataru kukuruz je obran na 80% površine. I kukuruz će i u narednoj poljoprivrednoj godini biti najzastupljenija kultura. Višegodišnje iskustva sa šećernom repom prepolovila su useve slatkog korena. Ima sigurno 50% manje šećerne repe. Konkretno na nivou cele države, a to se vidi kod nas u Staroj Pazovi, to jest u Sremu. Cena je jedan od faktora, međutim i možda više digestija i nečistoća i ljudi nisu zadovoljni sa odnosom partnera, to jest nas i šećerana. Ljudi smatraju da je šećerana mogla to malo korektnije, ta digestija da nije morala toliko da se odbija, nečistoća da nije morala toliko. Osim niskih cena poljoprivrednih kultura, ove jeseni poljoprivrednike muči i po njima visoka cena arende, koja je u Staroj Pazovi poslednjih godina iznosila 250 evra po jutru, a subvencije su sve manje. Mi imamo s te strane od ministarstva to smanjenje subvencije, koja nije ni plaćena još, i ko zna kad će biti. Plaćeno je samo regresi za naftu i za mineralno đubrivo, a onaj deo koji ide, znači 6.000 po hektaru, finansijski to nije plaćeno. I ova suša, i mi mislimo da bi oko 200 evra bilo realno ovu godinu. Iako se cena zakupa poljoprivrednog zemljišta utvrđuje na osnovu blizine kanala, puteva i većih gradova, visina arende ipak najviše zavisi od kvaliteta oranice. Tako je u Bačkoj skuplja nego u Sremu, a najniža je u Banatu. U Staropazovačkoj opštini najskuplja arenda je u Golubincima, a običaj da se zemljište daje u zakup na pola gotovo da je nestao.